Struja u Srbiji je od 1. avgusta skuplja za 8,4%. Povećanje cene za domaćinstva iznosi 8,9%, a za privredu 7,9%. Obrazlažući odluku kojom je data saglasnost za poskupljenje električne energije sa 4,16 na 4,51 dinar po kilovat satu, iz Elektroprivrede Srbije poručuju da je cena struje morala da se koriguje zbog rasta cena inputa u proizvodnji. Evo šta naši sugrađani misle o najnovijem poskupljenju. Struju osekli, ja ne znam, ja dva meseca ima kako se, ja nemam penzije, nemam plate, nemam ništa. A ovo novo poskupljenje? Pa šta vali, terajte, pa posle ćemo iseći. Da ti ništa. Očajnice. To strašno. Penzioner. Sa najnižom penzijom. Šta bi da vam kažem? Ali preživeć. Biće u redu sve. Ne bi trebalo, a šta da radimo? Ajde. Mislim, plaćam i ćutim. To strašno. Pa i treba da poskupi. Zašto? Pa zato sad povećane su i penzije i plate, nema nikakvih problema. Posle najnovijeg poskupljenja, cena električne energije u Srbiji dostigla je nivo od 5,5 evrocenti po kilovat satu, što je i dalje najniža cena električne energije u Evropi. Ove godine cena struje je već jednom korigovana 1. marta, kada je u proseku poskupela za 7,6%, dok je prošle godine cena ovog energenta povećana samo jednom, sredinom maja, u proseku 15%.